Slavica Trubarac iz Beograda i Nikolina Đekanović iz Banja Luke dolaze na scenu. Slavica ima 27 godina, od pre neki dan magister ekonomske nauke, čestitamo svaka čast, tata ponosan tu, pored i drugarica je tu, u timu Ane Bekute je Slavica, Skitnica, prva pesma, Jasna Zlokić, hit iz 70. godina prošlog veka, 80. Lovi mjesec iznad grada, u noći se ceste gube. Pod prozorom lišće šušti, dok me tvoje ruke ljube. Sve je tako nježno lijepo, blagi dan i bistre zore. Ti me diraš, ti me ljubiš, dok ja sanjam kolodvore. Jer ja sam skitnica, ne drži me mjesta. Ja sam skitnica, bježi mi se često. Jer ja sam skitnica, daljine me vuku. Više volim vjetar nego mirnu luku. Ko u autobusu na ekskurziji, ono kad igraju. Bijeli brod niz rijeku plovi, preko grada oblak pluta. Dok me diraš, dok me ljubiš, gledam krošnju preko puta. Jer ja sam skitnica, ne drži me mjesta. Ja sam skitnica, bježi mi se često. Jer ja sam skitnica, daljine me vuku. Više volim vjetar nego mirnu luku. Jer ja sam skitnica. Bravo! Ćao, ajmo dalje. Idemo, Nikolina Đekanović iz Banja Luke. U timu je kod Milija. Loše vino, Zdravko Čolić. Nikolina je tvoja devojka, da. Što znači ste njen momak. Tako bi trebalo da bude. Ona ima 22 godine, kao što je rekao, dolazi iz Banja Luke, u timu je kod Milija. Šta je spremila? Ne vjeruj mi noćas, svakog časa nudit ću ti više. Ne vjeruj mi kad gitara svira, padaju kiše iz zlatnih visina, sve je to od lošeg vina. Ne ljubi me noćas, bit će suza, stihovi će teći. Ne slušaj me mala, jer će šuti. Što ne želim reći i nije istina, sve je to od lošeg vina. Biće ovo jaka borba, biće ono... Sve krno dručić mali. Evo ga, 4-2, to je dok. Hvala Nikolina, idemo dalje. Poludim li u 25?
Ja poludim i u jedan, i u dva, i u tri, i u četiri, i u pet. Zop, Natašo Bekvalac, druga pesma, Slavici Trubarac. Istu čašu sipam ponos i bol, na istom putu mi i nebo i dno. U isto vreme kada tvoje ime zovem, kao i da tugu prizivam. U istom srcu je i dobro i zlo, da mi je samo znati koja je to. Koja se trznula da bude s tobom, a zna da ćeš sa mnom biti ponovo. Ova soba kao samica, ova suza kao barnica, a ja kao od papira, gorim od kad nema mira. Poludim li u 25, ti živi s tim, to bit će tvoj gre. Razmišljaju, Marija je povukla glas unazad, sad je na tri glasa, Slavica, nešto im se sviđa brže, nešto sporije, kako kome, može opet da bude promjena. Da. Nikad se ne zna do kraja šta sve može njima da se dopadne i ne dopadne i onda kasnije obrazlože, to je najvažnije, zbog čega je nešto dobro, zašto nije, ili je genijalno, ili to. Ti živi s tim, to bit će tvoj greh. Ko zovi me, za tebe sam ja uvijek dostupna. Na pragu tvom od tebe do dva, u srcu tvom na korak do dna. Poludim li zbog tebe, je to sigurno. Hvala, hvala Slavice. Idemo ponovo iz Beograda za Banja Luku. Nikolina Đekanović, Ti muškarac, druga pesma, Viki Miljković. Druga pesma, Nikolini iz Banja Luke. Za sada ona ima u ovom rasporedu dva glasa. Marija je ponovo vratila glas za Slavicu. Svašta može da se desi još u narednih par minuta. Vreme je ograničeno za svaku pesmu. Zidovima šali se, u treću sobu idi, tamo ustiši za njom, ali ovde preda mnom. Glavu gore, dragi, ovo moje brodolom. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi na sve an. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesrećan. Da, evo, Viki uživa isto svoje pesme kako peva Nikolina. Da. I za sada Viki dala glasove obema, da je učena. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi na sve. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesrećan. O, ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi na sve. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesrećan. Da vidimo, 4-3. Sa svih strana čuje se bravo, ali da vidimo, mi vidimo četiri, šta je Žiri rekao. 4-4, 5-4. Samo malo da ostavimo vremena. 5-4, to je to, 5 za dvojku. Dakle, obe u bara, što je sigurno, ali blaga prednost za Nikolinu Đekanović iz Banja Luke. Dobroveče, dobrodošle, devojke. Na poziciji 1 pevala je Slavica Trubarac. Dobroveče, iz Simo. Beograda. Dobro, Mili i Ana, pratili sve, malo i zaplesali. I plesali, da. Sve je bilo kako da treba. A sada da čujemo i Žiri. Ceca, zvoli.
Ja sam kandidatkinji broj 1 dala glas zbog prve pesme. Tako ti je legla pesma, tako si me pogodila pesmom. I uživala sam zaista dok si to izvodila. Druga pesma manje više, mislim da ti ne leži, možda ti nije dan, ne ulazim u to, ali kažem ti, zbog prve pesme sam ti dala glas. Što se druge kandidatkinje tiče, to jest kandidatkinje broj 2, ova druga pesma mi se uopšte nije sviđala. Iako to peva moja kuma i volim tu pesmu, bolja si mi nekako bila u prvoj. Ne znam. Ja, kuma, meni se mnogo dopala u toj pesmi. Prva dana. Evo vidiš, Tale, da kube ne moraju da se usaglase. Jedna od najbolje, po meni, najbolje izvođenje pesme Ti muškarac, mnoge su je izvodile kandidatkinje, ja sedim ovde već 6 godina, ja mislim. Ali ovo je, po mom mišljenju, bilo najbolje izvođenje ove pesme. Bravo. Stvarno moram da kažem. Bravo. Mlako je, mlako. Ja sam devojci dala glas, ali imam pravo da mi se nešto sviđa ili da mi se ne sviđa. Da nisam dala glas kao tvoj mentor što ne daje mojim kandidatima glas jer glumi ludilo, onda ja ne aplaudiram kada ćem bravo, bravo, bravo. Zašto bravo? Čekaj, možda ponoviš to, je li to nešto na moju adresu? Jok na komšijsku. A komšija ti je bosanac? Ajde, molim tu čuti. Apsolutno ne sapličem ni jedno dete. Apsolutno. Ja ako vidim nešto lepo, ja odreagujem, dam glas. A ko sapliče? Ti. Ja sapličem. Kao prvo, svi su kandidati moji. To moraš da shvatiš. Kako bre svi kandidati svoji? Svi su moji. Ja mentorišem, ali za svakog kandidata ja gledam šta može produkcija da uradi sutra za njega. Tako da ja nemam tu vrstu vaganja. To jeste problem. Čekaj, Đolo, što ti gledaš. Baš me briga ko je mentor. Tu jeste naš problem. Čekaj, Snežana. Neću da čekam. Pa kaži, nemoj ni da priča. Pa što bi čekali, imamo pravo na repliku. Pa ko vas šta pita? Pustite čovjeka da priča. Ama što mora neko da nas Direktore, ja sam rekao oko toga, oko moje objektivnosti, objasnio sam genezu moje objektivnosti i ona će ostati tako skroz dok sam u Grandu. Oba kandidata su odlična, bila glasanje je bilo realno. Čekaj. Reci Mili, samo pričaj Mili. Reci Mili, brate, lepo, ustani da te vidim. A rekao je. Rekao je šta je imao. Pa ko ti dao glas da pričaš? Prozvali su me. Jevo te. Prozvali su me. Zato sam im rekao, čekaj, nisu te prozvali, nego kad dođe tvoj deo, ti ćeš da kažeš. Rekli su mentor. E, sada Svetlana nastavi do besvesti. A ne može da zapamti sale, kako da dođe red na njega. A ti si baš objektivan, bravo, bravo, bravo. Evo, vidiš kako je. Ja sam samo htela da kažem. Nastavi, Svetlana. Da ja te male greškice ne gledam tako i ne kažnjam surovo. Nego ako vidim da u detetu ima materijala, ja stisnem ovaj glas, stanem iza toga, pa taman i bosanac da me izgrdi. Junački to podnesem, je tako, Boski? Bez obzira čije kandidat, može i Milijev kandidat da bude, ti ćeš dati glas. Pa zar se ne vidi iz priloženog? Vidi se, naravno. Ja decu ne sapličem. Ovdje niko decu ne sapliče, koliko ja znam. Pa nisi obavešten. Ja nisam obavešten, kako je? O tome bi već mogli da diskutujemo. Tako je, Snežkice. Smanjite s tom djecom, počeće mlijeko. Ajmo dalje. Niko ne sapliče, nego kad kandidat nije za 6, ne dobije 6. Pustite Milija da priča, molim vas. Pa i on treba da bude na televiziji, ne samo vi. Neću da me proziva niko, bre, za gluposti. Prva kesa za večeras, molim vas, pozadi, dajte. Za Milija, kesu jednu. Neću da me niko proziva za gluposti. Ja moram da kažem jednu stvar kao čovek koji je studirao glumu i studirao psihologiju i pustio sam da dođemo do četvrtog kruga da bih ovo izgovorio. Kaži. Jedna notorna činjenica, obraćam se javnosti na celom Balkanu, je izašla na videlo. A to je da je Aleksandar Milić Mili neverovatno i vrlo ozbiljno zaljubljen u Svetlanu Cecu Ražnatović. Ja to isto, tako je. Ali zaljubljen kao konj. Ja to javno potvrđujem. Ja vam to tvrdim i potpisujem. Tako je. Jer je to jedna neverovatna situacija da on otprilike uspeva da izignoriše manje više sve. Jedino kad ona samo podigne obrvu, gotovo odmah nalazi razlog da se on tu nešto uključi i da nešto kaže. Ja to javno potvrđujem, nije to nikakva tajna. Nemaš ti šta da potvrđuješ, evo ja ti kažem psihološki presek
psihološki presek, znači, novinari, zapišite, zaljubljen kao konj. A gledaj, onda ispod prvo, objasnite. Kao prvo, moj otac je psihijatar i ja sam nasledio deo znam, toga. Znam, zato ti kažem, otac ti je strašan lekar i bura. A jesi zaboravio da kažeš da je ona zaljubljena u mene? Ne, nije, nije, nije. Ja pričaš sa ocem, ti si njen tip muškarca kad bi eventualno otišli na Melmek i preživjeli radijaciju i ti i ona. Onda bi se možda desio... Neuzraćena ljubav. Nema šanse. E, a sad prelazimo na kandidate. E, nisi obavešten, druže. Kandidatkinja broj 1... E, to ti objasni zašto sapričeš kandidat. Kandidatkinja broj 1, ja samo moram da kažem da svi kandidati ove godine koji se nalaze kod Ane imaju ogromnu sreću jer je Ana ove godine do te mere fantastično proradila sa izborom pesama. Ne znam koji put nas već obraduješ. Prva pesma je bila fenomenalna i prva pesma je osveženje za nas, iako to ima godina i godina kad je izašla. Drago mi je. I bravo za interpretaciju. Druga pesma. Đole, samo da te prekinem, izvini. Kad je Ana Bekuta u pitanju, ona tačno zna šta voli žiri, šta voli publika ovde i šta vole televizijski gledalci. Znači, ona objedini sve tri kategorije, razumeš? I mene, naravno. Da, da, da. Naravno. Pa ko ti je pevao Emo i Saša? Niko, nikad. Ne, ne, emotivno je ove sezone. Nikad emotivnije od kad sam ja ovde ušla u priču sa kandidatima i to se apsolutno vidi. E, ali avaj, druga pesma. Druga pesma. Promašaj. Ne. Ne smatram da je promašaj. Mislim da nije bila dobra. Mislim da nije bila dobra, zbog toga nisam dao glas. A zašto sam dao kandidatkinji broj 2? Mislim da ta druga pesma, gde si pokazala taj neki svoj moment rešenosti, shvativši da su se uključila četiri svetla i da si išla na sve ili ništa sa celom tom pričom, neko će možda kaže banalno sa tom stolicom, e, meni se to dopalo. I zato sam ti zviznuo glas. O prvoj pesmi može mnogo da se priča. Opredelio sam se za tebe. Hvala puno. Dobro, da čujem šta kaže Snežana. Kandidatkinja broj 1, divno izgledaš. Divno izgledaš. I sve ovo što su ukazali kad je izbor pesama u pitanju, slažem se, isto sam uživala što se pesme tiče. Međutim, ne znam, po mom mišljenju, ti si tu pesmu prilično falšo otpevala. Dok je druga bila bolje otpevana i tu i tamo. Mislim da je ovo realno što se glasova tiče. U baražu pevaš drugu pesmu, pa se samo malo potrudi da to bude intonativno tačnije i mislim da za tebe nema zime. Što se tiče kandidatkinje broj 2, osim tog nekog vibrata u pesmi Zdravka Čolića koji je bio i na mestima gde ne bi trebalo, ja nemam zamerku, ti si meni večeras bila odlična. Dobro. Hvala puno. Boske. Pa meni su bile stvarno dobre, dobre, jako dobre, jako fino, razdragane i složio bih se potpuno sa Cecom za drugu kandidatkinju, za ovu pjesmu, da je to baš i nije neka pesma, ja baš kažem Cecu, on meni kaže, pa moram, šta ću. Jel, Ceca nije rekla da nije neka pesma. Ceca je rekla da pesmu, po njenom mišljenju, nije kandidatkinja dobro otpevala. A pesma je najbolja. I meni se dopalo kako je otpevala. Meni se čini da nije tako. Ne, ne, ko će da svađa kume. Ne, dobro. Složio bi se sa Milijem da je njegova ovde uloga jako, jako zahtevna. Psihijatrijska. I da on brine ko počka o pilićima, jer ipak, znate šta, djeco, morate znati. On je čovek koji je vrlo odgovoran, skuplja pesme, gleda vas kroz jedan moment popularnosti koje ćete doći u situaciju da vas Grand lijepo plasira, zbrine i on gleda tu sebe negde da nekako namesti, što je jako dobro. Drugo, on je direktor i ja ne bih se, ja sam bio pomoćnik direktora i znam šta znači biti direktor. Prema tome... Nije im lako, misli, što ste bilo lako, nije bilo lako, a Viki, ozbiljno, Ceca je u pravu i drago mi je, Ceco, što prihvataš realna objašnjenja i komentare između nas ovde i tako. Hvala lepo.
Maro, sad ga zabiberi. Sažmi, Maro. Nemam šta da kažem. Toliko su lepo pričali da sam si javljao u piške. Prosto ti je žao. Znači, fantaziju jednu sam čula. Bravo, kolege. Glasala sam za kandidatkinju broj 1. Dopala mi se prva pesma, sve ostalo. I didn't like it. Jeste. Hvala. Ma jeste, pa prva pesma je bila predivna. Hvala, Maro. Pa Ana, izvoli. Hvala ti, dušo, lepa, pevala si čisto. Naročito mi se dopalo kad si u drugoj pesmi dodala gas. Tako je trebalo, tako treba i u buduće. Želim ti zaista sve najbolje. Hvala. Vidjet ćemo u baražu šta će da se desi. Dodat ću gas u baražu. Dodaj gas. Mili. Dobro, Mili. Ja bi se samo osvrnuo na tu pesmu od Viki. To je teška pesma, jedna od najtežih Vikinih pesma, radi toga što je cela u napadu. I Nikolina sa takvim vokalom, fascinantnim, je pokazala od početka da ona treba pevati samo takve pesme, jake, velike, gdje... Zašto je ova pesma teška? Radi toga što je i metrika brza i non-stop napada. I malo dinamike. Ja mislim da to treba podržati, a ne pričati ovako. Vi ste podržali, u stvari, svaka čast. Marija, ne znam iz kojeg razloga, nije glasala. I Snežana. Čestitam oba kandidata, bili ste odlično. I... Tako, mislim, jedinić. Dobro, čuli ste sve, delike. Jesam, brate, to ima podršku moju. Gledajte da iskoristite. Mentori su uz vas, mi smo uz vas prema tome. Hvala. Samo napred. Hvala. Da vidimo mi ko će u narednom paru možda otići direktno u taj peti krug takmičenja koji se polako, ali sigurno približava i zaista će biti specifičan po mnogo čemu.